vidite da opet pada sneg, opet je došla zima, iako, evo, kalendarski je skoro proleće, ne znam koji je danas datum, 20. verovatno, znači, proleće kalendarski kuca na vrata, evo, ja sam opet u perjanoj jakni, mesto sada sam u majici, a lajt, šta je tu je. U svakom slučaju, nadam se da ovaj videoklip vi gledate iz udobnih fotelja u toploj sobi. I bit će vam veoma zanimljivo, ja sam u ovom videoklipu vam spremio nešto sasvim drugačije od prethodnih videoklipova. Dakle, danas sam vam pripremio, odnosno želeo bih da pričam o tipičnim razlikama između žena i muškaraca što se tiče treninga i vežbanja uopšte. Dakle, koje su prednosti žena u odnosu na muškarce što se tiče vežbanja i šta bi mi mogli da naučimo od njih? Dobrodošli na Iron Fitness YouTube kanal. Pod broj 1. Čini mi se da muškarci se više fokusiraju na veličinu opterećenja. Što više ploča na šipki ili šipci, to bolje. Dok kod žena i devojaka to nije sasvim slučaj. One se više fokusiraju na kvalitet, odnosno na pravilnu tehniku izvođenja vežbe, na pravilan opseg pokreta, kao i na pravilan rep timing. Kod muškaraca, dakle, je najbitnije što se meni čini da impresioniraju sve u okolini dižući nenormalne težine. Pod broj 2. Čini mi se da devojke i žene nikada neće preći granicu bola i rizika od povređivanja, što nije slučaj kod muškaraca, dakle, oni veoma često rade u crvenoj zoni i upravo njihov ego, kom dopuštaju da prevlada nad zdravim razumom, dakle, upravo njihov ego ih tera da rade sasvim neke besmislene stvari. Evo, na primjer, primetio sam da žene i devojke dosta više pažnje polažu zagrevanju, dakle, u uvodnom delu treninga, čak i u radnom delu, oni znaju da rastegnu onaj deo mišića ili grupa mišića koji su radili. Šta rade muškarci? Muškarci, pogotovo oni malo koji su nabildovani, odmah ulaze u teretanu, hvataju se za najteži teg ili stavljaju najteže opterećenje i odmah kreću sa radnim serijama. I pod broj 3, opet mi se čini da žene i devojke na sebe gledaju kao na početnike. Iako mnogi od njih imaju veoma dobro znanje o vežbanju i treningu, dakle veoma dobro su potkovane. Dok muškarci kao da su rođeni sa tim genom za dizanje tegova i taj gen im omogućava da samim rođenjem sve znaju o treningu. Hoću da kažem da su devojke i žene dosta otvorenije za nove informacije i saznanje o treningu, ne stide se da pitaju ono što ne znaju, dok čini mi se da kod muškaraca to nije slučaj. E sad, nemojte pogrešno da me razumete, ovo nije generalna podela na žene i muškarce, ovako su sve žene, ovakvi su svi muškarci kao što sam opisao. Ne, postoji veliki postotak izuzetaka od ovoga. U nekom od sledećih videoklipova pozabavit ću se tome šta žene sve pogrešno rade u teretani, odnosno u treningu sa tegovima i šta one od nas mogu da nauče. Vidite i sami da ovo sve gušće i gušće pada i ako ostanem još malo ovde, ovo će me zavejati. U svakom slučaju, pre nego što vas pozdravim, želim da vas još jednom podsjetim, iako znam da znate, da vas podsjetim da kod mene možete uvek kondiciono da se pripremate. Koji god da vam je trenažni cilj, poboljšanje atletskih performansi ili podizanje mišićne mase, skidanje telesnih masti i tako dalje, pozovite me,
raspitajte se o treninzima i o svim detaljima i na kraju zakažite i dođite na trening. Imate mogućnost i naručivanja ovih kompletnih mesečnih planova ishrane i treninga. Sve ove planove izrađujem prema vašim ciljevima i potrebama, dakle individualno, i svi ovi planovi su na profesionalnom nivou. Naravno, možete da naručite i ovaj DVD pod nazivom Iron Core, koji je usmeren na razvoj mišića jezgra, odnosno mišića trbušnog pojasa i mišića donjeg dela leđa. Moj kontakt, kao i sve informacije vezano za treninge, planove i DVD, nalaze se dakle ispod videoklipa u opisu videa. Do sledećeg gledanja, pazite šta radite na snegu, koga gađate grudvama i vidimo se!